zlato celi, ko boginja lepa mlada, vredi pola Beograda. Ko boginja lepa mlada, vredi pola Beograda. Gori zemlja izgoreće u noći veseloj, takve sadbe nije bilo u Srbiji celoj. Gori zemlja izgoreće u noći veseloj, takve sadbe nije bilo u Srbiji.
ti ovo, i ovo izgledalo, sjajno zvuči. Boga mi je lepo zvuči, zvuči baš tanano fino. Evo je došlo do samog kraja emisije. Ti si Crnogorac, jel? Jesam, pa dobro. Ali nekako mi ne deluješ kao pravi Crnogorac, znaš. Srbi se ne gore, pa da, mislim, naglasak i ono sve njihovo. Da. Kaže, djevojko, daj mi 4 kile bureka. A ova kaže, hoćete zaponeti. I okno ću tebi dostavim. Kreš. A ne, a znaš ti, kada vozi on puna porodica u kolima, Crnogorac puna kola, i zaustavlja ga 5 policajaca njega, vozi brzo, on stane i kaže, dobro, ljudi, gdje ću ove tolike? Stavim brzinu i produži. E, naravno. Evo, poštovani gledalci, bio još jedan Europink, doviđenja prijatno, do narednog četvrtka.
Dobroveče, dobrodošli. Ovo je još jedno izdanje emisije Best of Easy, a sreda je naravno vreme kada se vi dobro zabavite uz Best Records, jer Best Records jeste jednako dobra zabava i to sredom Best of Easy, četvrtkom, petkom i subotom Taš klub, slušate i gledate OK Band, petkom Luisa i subotom Kseniju, nedeljom naravno Best Music, Gorana i Draganu. I mi ponovo ovu emisiju počinjemo dobrom muzikom po izboru Gorana Matića. Ko pijanac čaše, zar ne vidiš šta učini od ljubavi naše? Slušaj ja na šapat srca svoga,
I sada ću da najavim jedan spot što ne zvuči naročito ekskluzivno, ali ako vam kažem da ću najaviti spot Sandija, a ovoj priči dodam još i činjenicu da će sledeće srede Sandi biti ovde u studiju, da ćete čuti onako ekskluzivno gde je, šta radi, šta mu se događa u životu i sa karijerom, onda će ova najava svakako biti ekskluzivna. Goluče bijeli pismo ti donijeti bez svega. Čanom stani, čanom stani, hajde vola, ne luduj, pa hajde vola, ne luduj. Mogu ja da zaplačem, mogu i da tu zavolim, nećeš ti razumjeti, tuđa rana ne boli.